Супер, Най. Меша, Салеша. Heroji su ljudi koji spašavaju ljudi u nevolji. Ja. Heroj je čovjek koji spasi. Heroj služi za spašavanje svijeta. Ja sam heroj zato što sam hrabar i zato što drugim prijateljima pomažem. Heroji služe da pomažu i drugim ljudima. Moj heroj je Batman. Heroj je mama, tata, starija sestra ili stari brat. Moj heroj je Batman. Da me spase ako smo u nevoj. Pa, na primjer, ako bi upali u neku lošu situaciju, heroj stalno se neko nađe i da nas spasi. Da bi nas spasili. Heroj trebamo da bi nas spasili ako budemo u nekoj nevolji. Milion puta. Da je Meša hrabri pilot. Jesam, spašavanje djeteta od vatre. Dijete može biti heroj? Normalno. Jes. Bog. Može. Zato što i ona može pomoći, zato što... ona može pomoći zato što... može pomoći u nekim situacijama, kad, na primjer, neko je zarobljen, može nazvati na telefon i pomoći. Djele, ja i sestra smo šetale i išla je auto. I ona je bila ispred auta i mogla je zgaziti, ja sam ju povukla i tako sam ju spasila. Ja sam heroj zato što sam uvijek pomagala svojim roditeljima i stranim ljudima kad im nešto potrebno. Starijim osobama, starijim od mene kad ne mogu ponijeti neke sa pijace ili nešto teško da nose, ja im pomogu. Bez heroja ne bi bio dobar, jer kada imamo heroja, mogu nas spasiti.
bio bi ružan zato što niko ne bi nikome pomagao i svi bi gubili živote svoje. Zato je onda kad neko umro, taj ko onda neko mogu ga, kad neko mogu umrti, heroj ga može spasti, a ako ne bi bio heroj, onda ne bi bilo života. Pa svugdje bi vladala tuga, svako bi se tukao glavno jedno drugo. Bilo puno kriminala, ne bi bilo nikakav dobar svijet i... Never mind.